Za početak pozdrav Piroćancima, Pirotskoj publici. Nisam prvi put u Pirotu, ali, boga mi, nisam bio četvrt veka. 92. godine sam bio poslednji put, čini mi se, sa predstavom Tamo daleko je sunce, sad su me podsjetili. A pre toga smo radili Istočno od Rajha, Ne ostavljajte me samog dok himna svira i tako dalje, nekoliko puta. Sećam se, naravno, Pirotske publike, sećam se peglane kobasice, sećam se pirotskog sira, kačkavalja, sećam se čardaka, čini mi se, i ne sećam se ovakvog, malo se izgradio Pirot umeđu vremena za ovih 25 godina, tako da, dobro je to, je pozitivno, urbanije nego što je bio, s jedne strane. S druge strane, predstava Danas nam je divno dno je nešto što smo Voja Žanetić i ja, a to je tandem koji je pravio najveći broj onih predstava Indeksovog pozorišta, sastavljali, boga mi, od januara ove godine, znači ovo je dosta dugo pravljeno, do septembra, do 30. septembra kad je bila premijera u Beogradu, i to je spoj onoga iskustva iz Indeksovog pozorišta i mojih knjiga Nacionalni park Srbija 1 i 2, koje su otprilike opisale ove likove koji će se večeras ovde pred ovom publikom pokazivati jedan po jedan. I ti intervjui, ta forma intervjua i ti likovi koji su konkretno, su uglavnom pozajmljeni iz moje knjige Nacionalni park Srbija. A cela ideja sa, vidjet ćete, vanrednom konferencijom za štampu koja ide sa ekrana, a zato da bih ja mogao da se presvučem 7 puta, je iz Indeksovog pozorišta, je li tako? Jer je tu naš premijer, naravno, i on drži tu jednu dugačku vanrednu monodramu za štampu, koja povezuje celu tu priču. Reč je o proslavi tabloida Dno, dnevne novine i oglasi, to je skraćenica, i taj jubilej proslavljaju tako što organizuju jednu veliku feštu, ona se dešava tamo iza, a ovo je u backstage-u, ovo je u stvari jedan komplet nekoliko intervjua gde voditelj, lik koga igra Srđan Ivanović, pozvan kao zamena za pravog voditelja Izvesnog Laleta, intervjuiše jednog po jednog predstavnike tog dna. Znači tih celebritija koji su tema i glavni akteri, najčešće dnevni akteri tog tabloidnog izdanja. E, šta se dešava na toj proslavi? U međuvremenu premijer predstavlja tu proslavu i kaže da je to što gledamo na sceni u stvari snimak, a da je on uživo. Znači kontra radimo priču. On je sa snimka, priča da je to uživo. I on sve to priča zato što on nije mogao da dođe, ali će doći na kraju i zašto će on doći i šta će on tu uraditi, to je jedna mala tajna, reći ću samo da on spašava celu proslavu, jer je došlo do jedne maltene podmetanja nečeg eksplozivnog u pečeno prase. Pa, reći da volim da se igram s takvim stvarima je u stvari delimično istina. Ja sam u stvari prinuđen da se time bavim i Voja i ja smo prosto iznutra prinuđeni, ne od danas, ne od juče, nego evo već skoro 30 godina, nešto nas iznutra tera da se bavimo tim, da se bavimo našim društvom, negativnim posledicama našeg mentaliteta na nas same i da dajemo nekad manju, nekad veću nadu da će se tu nešto promeniti ili bar da ukažemo šta je tu tako pogrešno ili šta je tu po našem mišljenju otišlo krivim putem, pa možda negde upali, možda nekom proradi neka vijuga dodatna. Ako jednom čoveku nešto malo promenimo u razmišljanju, dosta smo uradili. Pritom, naravno, ako uspemo da ih zabavimo, a vidjet ćete, ljudi će se jako, jako zabaviti, jer ovo je urnevesno smešno, a ispod tog humora, ispod te komedije je sakrivena jedna ozbiljna satirična poruka.